Vrlo je to jednostavno. Znači, treba da se prvo kaže hvala svakom pojedincu koji je na kakav god način do toga, znači koja glava je sad to tako rekla da se to tamo stavi, izgledi i tako dalje i tako dalje. I onda to jednostavno vuče jedno za drugim. To je prednost recimo od tog interneta, znaš. I sad, to je ono meni što se sviđa. Ako neko ima želju i ako neko nije dosta, recimo, Slovenački trg, sva su to vrata svijeta otvorena, znaš. Tako da i oni su, on, u stvari, ona i u stvari producent, taj koji je radio to, da, imamo prošlost, praktično znamo se čitav život i radili smo mnogo toga, mnogo dobrih stvari zajedno. I još danas kažem da šta se tiče producenata, mogu da kažem slobodno top 5. Čak, govorio sam uvijek po Evropi, pa i eto da sad ne bi ispalo da ga previše ono dižem, mogu da to potvrdim i u stvari djelo samo za sebe to potvrđuje, tako da to je to.